Zahvalim svima ovako pojedinačno što ste dva vremena i došli na sastanak koji organizujemo na predlog šefa inspekcije zdravlja odseka Niš, doktora Gorana Stamenkovića. Teme sastanka videli ste u samom pozivu, pre svega unapređenje saradnje zdravstvenih ustanova sa republičkim zdravstvenim inspekcijama u okviru ministarstva sa inspektorom zdravstva za Pirotski okrug gospodinom Vidojkom Jenačkovićem. I tu smo se nekako složili da je potrebna ta komunikacija između zdravstvenih ustanova na teritoriji okruga da bude češća kako bi se saradnja u narednom periodu kvalitetnije uspostavili, kako bi svi problemi koji se dešavaju, a hvala Bogu i zdravstvo je, da kažem, jedna velika, važna oblast, nema ni jedne oblasti bez problema, i mislim da ova komunikacija koja na ovom sastanku može da se uspostavi, treba da se uspostavi, treba da bude nekakva praksa za dalje period. Sa nama je i šefica odseka sanitarne inspekcije takođe u okviru Ministarstva zdravlja, gospođa Leposava, nema dosta toga da vam kaže i naravno uključit ćemo se svi u tok i u rad sastanka. Dobro, evo, dobar dan svima, poštovane kolegice i kolege. Ovo je jedan od mojih uobičajenih načina rada u jednoj godini, kalendarskoj. Nismo se videli sigurno ovako mnogo po dve godine unazad. A praktično 2012. i 2013. kad sam ih preuzeo, smatrao da treba da, ono što sam započeo u Timočkoj krajini pre meseca i po dana, nastavimo ovde u Jugo Srbiji na ovom istoku našem. I danas sam u Pirotu i zamolio sam mi dojte da se organizujemo tako da vas sve danas vidim na okupu. I drago mi je što ste svi tu. Naravno, prepoznali ste i suštinu i saradnje i značaj saradnje. Posebno bih se zahvalio direktoru filijale Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje. Takvu saradnju sam imao i u Boru i u Zaječaru i vrlo mi je važno da budete sa nama. Prosto, postoje problematika, danas ćemo otvoriti dosta tema. Naravno, niko neće čarobnično biće rešavati neke probleme, ali moje je da ukažem ono što zdravstvena inspekcija vidi. Želim da čujem direktora ustanova šta njih muči i da svemu ovome, naravno, govoreći o saradnji, nađemo neki svoje zajednički merite za narednu 2016. godinu. Sanitarna inspekcija je deo ministarstva zdravlja i za mene je sasvim prirodno i normalno da bude uvek tu pored nas i da zajedno radimo i da saradimo. Onoga ko prepoznaje određeno određeno značaj u nekoj oblasti, znači da je skupao da je apsolutno odgovorio o svemu tome i me je izuzetno drago. I Ministarstvo zdravlja zna da sam počeo ovaj set sastanaka i da će ići dalje. Praktično, za današnji